Da. Njenog brata i tako smo se uzeli. Da. Aha. Pa, što srastala? Pa sad, ali se i ona malo bila jedno koji par dana. Ne znam, ali učim. Živjeli smo tolke godine. E, sakva sam. A što ste bili ljubomoran? Što ste bili ljubomorni? Koliko je mlađa od vas? 14 godina. Dobro. Ja. Dobro. I ovaj, kad smo došli iz Nema. I posle sam se pokajao što sam ga priznao već. Što ste se pokajao? Pa da zovem DNK da svu proverim da su moja deca. A što sumnjate? Pa sumnjam u braku. Šta se dešava u vašem? Pa što sumnjate onda? A šta je bilo ranije? Pa tako. A šta je razlog bio? Osim vaše ljubomore. Tvrdi, stalno meni viče da nije moje dete. A čije je? Rodila sa nekim švabom, pice bogatskim. Švabom? Kako se zove, ništa, samo rekla da je bilo, tako da ne možeš ti da sad i... Da. Nisam ja i bio stalno to kuće pa da mogu ja njih da pratim. A gde je vaša žena sad? Komšije? Ja. Što vam je to smešno? Danas je to normalno. Ali vi to praktikujete? Vi ne idete kod komšinice nijedna na kauču. Čekajte, vi ste nju pustili kod komšije na kauču? Da. Da. Kao iz nekog poverenja. A koje poverenje vi imate kad ste ljubomore? Dobro, kako ste se upoznali vas dvoje? I onda smo zvali njenog brata, ja sam rekao njoj. I ona je ostala trudna. I tako da smo dobili prvo nju. A koliko ukupno dece imate? Sa prvim brakom petero dece. Vi? Da. A sa Danijelom pitam? Sa Danijelom četvoro vi. Četvoro? Da. Dobro. Znači vi ste pre Danijela imali brak? Imao sam. Iz kog imate jedno dete? Da. Šta je bilo sa tim brakom? Pa to smo mi razveli, to ne bi želeo da pričam o tome. Ne želite? To je bilo, ne. Nemam samo ništa, dete nisam vidio 13 godina, tako da ne želim uopšte da kontaktiram sa ženom, a sa detetom mogu uvijek u svakog doba da kontaktiram. Volite li vi Danijelu? Pa da nisam volio, ne bi stvorio djecu s njom. Da. Ja znam da je moja žena stabilna, otkud ja znam šta može se desiti. Aha, a jel priča neko ovako nešto? Pa priča, sad ću vam na to reći. Pa vi sad kao tu krećete da sumnjate, pa vas to na toj temi, sve. Pa ima malo su moja familija, malo su potegla, malo brat, rođeni brat koji se nalazi sad u Švajcarsku, iz moja snajka, sestra moja rođena Željka, tako i ona da. I ona je to otvrdila Stanovića, nije tvoj sin, nije tvoje dete, nije tvoje otac, tako. Aha. Kad smo mi sad bili u Nemačkoj zajedno, ona kaže, nije to... Ne vole snajku, jel? Pa nije da ne voli, nego stalno se nešto prepiruju, tako da i ona sumnja da nije naše dete. Da, lično da nije moje. Dakle, vi, kad je Danijela u pitanju, sumnjate u nju samo za jedno dete ili sumnjate kad je Danijela u pitanju za svu decu? Pa da vam kažem pošteno, ja najviše volio da... Već kad smo tu na toj poziciji, hoću da znam sve. Ništa mi neće odlučivati da li su moja djeca ili nisu moja djeca. Dobro, sad sam htjela da vas pitam šta će vam doneti DNK rezultate. Pa vidi, ostaće sve isto. A kako može da ostane isto? Pa šta da radim, moram da pređem preko te sudbine i preko tog života. Mogu ja sad da rastorim moj brak i rastorim moju porodicu, moju djecu. I da jeste i da nije, ja ne bih želio da rastorim moj brak i moju djecu. Nego ću jednostavno od sebe radim. I da ja trudim se da ja njoj verujem, ali opet mlado, ludo, pa ne može dokažeš. Da, nije više ni mlade. Pa kak' i nije mlada, mlada je žena. Mlada žena. Tako da... Šalim se ja. A kad je Danijela otišla kod komšije, da ne bude otišla, Danijela nije rekla s Bogom? Pa nije tako radila, tako da nije radila još. Do sad? Ali moguće da uradi. Sve je moguće danas. Na ovom svetu sve može se desi. Jel gledaju u šolju šta radi? Ne znam šta radu, koju politiku vodu. Abroje su najvećih politika, tako, svud i tako. Jer meni ništa ne znači sad da bi ja neki problem pravio, stvarno ozbiljno, da bi ja sad moj djeco rasturio, moj brak radi familije, radi komšija, radi neprijatelja, to ne bi želio. Iako jesu moja djeca, iako nisu djeca moja, ja ću ostati da moji djeci i dalje izdržavam, da gajim, da to sve. Samo hoću radi sebe, radi familije, radi naroda, da dokaže da je stvarno dete, lično moj. I ovi svi. U azilu u Nemačkoj smo bili, borali smo tamo, lečio sam prvo, imam dete, problem sa ovom. Šta je? Ona je rođena sa 3 sitice na mozgu, zato smo otišli u Nemačku, to je to. I da je lečimo, i ona je bila bolesna. Je li to bilo uspešno? Pa jeste, viš, dete ostalo živo, hvala Bogu, 9. godina. Hvala Bogu. Da, to je to. Danijela, dobrodošli u vašu kuću. Hvala. Kad sam vas ja dočekala. Što je Vlada zvao emisiju DNK? A što sumnja? Pa ne znam, neka ljubomora, šta ja znam. Onda njegova sestra isto priča, njegov brat, da nisu to njegova deca i tako da. A što vi njima znate da kažete recimo kada čujete da oni tako pričaju?
Pa ništa, jednostavno ja kažem, vidjet ćemo i to doće djelo na vidjelo jednom da se to dokaže i tako. Je li to ovaj trenutak sad? Da, ja mislim da jeste konačno. I želela bi to da dokažem, da vidim i tako. Kakav je život sa Vladom? Pa super, slažemo se za sad super. Mm-hmm. On kaže, imam mlađu ženu od mene, pa koliko godina, pa mlada, pa lepa, pa kako da ne budem ljubomoran. Da. Pa bili ste u Njemačkoj. Da, da. Uh-huh. I onda sad sumnjima i novog malog i tako da. Da. I to je to. Želi bi da vidimo da se to dokaže. Vi hoćete njemu da dokažete da... Da, njemu i njegovima. Aha. Zajedno. I ja se ne plašim toga, želim to da uradim. Je li to pravi vama velike probleme ili onako ponekad pa... Pa ponekad dođe do te malo svađice, tako, ali opet prekinemo o tome pa onda opet nastavimo. Mada je on rekao, i pošto normalno dijete smo zajedno odgajali, da ne bi imali nikakvih problema i mala bi i dalje ostala s nama. Nema nikakvih problema, sva djeca na okupu da ostanu zajedno. Tako je, i za malo isto. Ali tako i za malo, sad, ne znam, nije siguran. Pa ne pogledam. Ali imate malo tremu? Pa ima malo. Malo više. I tako htjela sam da se to dokaže i da dokažem i njegovim, a i tako ostalima još koji tako sumnjaju. Uh-huh. I šta će vama doneti DNK rezultati? Pa znaš kako, meni će doneti, to jest njemu, dosta radosti. Ja verujem u to i da može da dokaže svojima sve i to je to. Uh-huh. Kakvi su odnosi kad se sretnete vi svi zajedno, pa pogotovo oni koji sumnjaju u vas, Danijela? A vi trebate recimo da skuvate kafu, da poslužite neki kolač, da ugostite njih ovdje, a oni njegovi najbliži. Pa znaš kako, oni kako dođe, ja njih baš i ne smatram toliko, jer nemam šta da pričam sa njima mnogo. Uh-huh. Poslužim ja njih i kafu i bilo šta to tako, ali primjećuju oni da ja toliko ne želim kontakt sa njima. Da. Samo zbog toga. Zbog toga? Da. A kada se donesu rezultati, recimo mi pročitamo da su sva djeca Vladina, šta mislite da će onda biti? Pa ja mislim da oni više nemaju šta da pričaju. Da im je to kraj. Uh-huh. A kako onda kada dođu na sljedeću prvu kafu, posle toga recimo, kako će ti onda pogledati? Pa ništa, ja ću pogledati jednostavno samo s punim osmehom. Uh-huh. I pognute glave, ne ono pognute glave, visoko onako. Visoko uzdignute glave. Da, baš tako. Dobro. Da im dokažem, e sad to, on što ne veruje za malu, to je to. Ali on kaže, šta ste mi rekli, da je nešto na azilu kad ste bili u Njemačkoj, pa neki stariji gospodin, a s obzirom da je tamo bilo puno ljudi, ne može on sada zna sad koji je ABC. Da. Je li bilo nečega tamo? Pa ja to priznajem, ja sam to njemu rekla. A šta je to tamo bilo, Danijela? Pa ja sam... I pre njega bila, bez njega, prvi put u Njemačku. Aha. Dok nisam se još ni upoznala s njim, nisam bila s njim niti ništa. Ja sam bila sama pre toga u Njemačku, pre par godina i ja sam se upoznala sa jednim njihovim, mislim, možemo reći Švaba, Nemac, kako ćemo ga nazvati. Kako god vi hoćete, da. Kako ste ga vi zvali? Da. Kako ste ga zvali tada? A, pa tada sam ga zvala Švaba. Švaba? Da. Znači, zvaćemo ga Švaba. I onda smo se... Ja i taj Švaba viđali, sastavljali i što ja znam, zabavljali jednostavno. Aha. I poslije toga, kad smo ja i Švaba taj raskinili to sve, znači poslije toga sam se javila za njega, u tome sam bila sa ovom malom najstarijom trudna. Uh-huh. E, zato to on najviše suma, da vam ja malo bolje objasnim. Da li je to možda Švabino dete? Pa, ja volim najbolje se proveri, pa ćemo da vidimo. Danijela, niste ni vi sigurni? Pa nešto, prvo dete nisam. A za prvo ni vi niste sigurni? Da. Pa nisam. Zato što ste mi delovali sa početka priče čim ste ušli da ste vi potpuno sigurni, sva su deca njegova, vi nema... Da, koliko dugo? I pa bili smo, Boga mi, 6-7 mjeseci onako. Aha. Ali nonstop smo bili zajedno i tako zabavljali smo se i posto da sam ja došla kući i to sve, upoznam njega, on je radio kod mog brata. I tako smo se onda nas dvoje upoznali gore dole. I on vas je ukrao? Da, i onda smo se kao jedan uzeli i to je to, javili smo mojima. I tako da sam ja ostala trudna. A kad vi malo preračunate to kad sam ostala trudna, kad sam počela sa Vladom, kad sam raskinula sa Švabom, šta vama bude u glavi?
Pa mogu vam reći za... Koliko posto ovako tamo, a koliko vam? Pa možda 60% da je njegova, ali 90% da nije. Zapravo priznam. Da nisam sigurna. Uh-huh. A za ovih troje garantujem. Niste nikada posle bili ni sa kim drugim? Niste. Da. Da. I to je to. I onda imao malo i sumnju kad sam se rastala. Otišla sam ovdje kod mojih, bila sam. I sad sam se porodila kod mojih baš. A jel da? Da, kad smo ja bili u rastanku. Aha. Znači, ja sam se porodila i kod mojih sam rodila u najstariji. I onda je on tu i dalje još sumljao, ali ipak je došao...